Hvala vam što ste došli, hvala i onima koji nisu mogli da dođu i koji su se izvinuli, neki će doći malo kasnije, ali hvala vam što ste ovaj deo saslušali. Meni je izuzetno drago što ovu današnju manifestaciju, ovu analizu godišnjeg poslovanja Armada Security obeležavamo 10. decembra na Dan ljudskih prava, a Dan ljudskih prava obuhvata mnogo toga na što ljudi imaju pravo. Ja ću samo reći nešto o jednom segmentu, a to je segment na bezbedan život. Svesni smo situacije u kojoj danas živimo i šta se oko nas dešava. Viđamo ono što se kod nas dešava i u našem gradu. I moram vam reći, ako imate uslove koji su bezbedni po vaše zdravlje, po vaš lični život, po život vaših članova porodice, da se nesmetano krećete u svakom prostoru u koje vreme želite i kada hoćete, onda ste vi sretan čovek. Ako su napadi na imovinu, objekte i lica izraženiji u nekom periodu, u nekom prostoru, onda moramo svi zajedno sesti, razmisliti i reći da mi moramo preduzeti nešto da bismo zaštitili ljude, da bismo zaštitili decu, da bismo zaštitili imovinu i sve objekte koje je neko stvarao. Meni je izuzetno drago što smo mi uspeli u opštini Pirot da oformimo jednu ovakvu agenciju za obezbeđenje objekata imovine i lica iz razloga zato što nismo mi ništa gluplji, nismo mi ništa lošiji od drugih. Zašto da to drugi rade za naše potrebe kada mi to možemo i sami uraditi? Zašto mi ne možemo zaposliti naše mlade ljude i zaposliti ljude? Da, možemo i mi smo u tome, i mi smo u tome uspeli. Evo, prošla je godina vrlo brzo, mi smo se potrudili da kroz naše poslovanje, obezbedimo sve materijalne uslove da bi ljudi, njih šestoro koje ste mogli da vidite na ovom malom kratkom filmu, mogli uspešno da obavljaju svoje radne zadatke i obaveze. Izuzetno nam je drago što nismo imali nikakvih problema u našem poslovanju i što je naše poslovanje za sada dalo rezultate koje su korisnici naših usluga tražili od nas. Uspeli smo da u ovoj prvoj godini poslovanja obezbedimo sve potrebne sertifikate kvaliteta od ISO 9001 do sertifikata AL202-2008 Privredne komore, da bismo mogli da poslujemo apsolutno u skladu sa zakonom. Ono čime ćemo da se ponosimo i ponosimo se, a to je da radimo apsolutno na belo. Zašto ovo kažem na belo? Svi smo mi svesni današnje situacije i znamo da većina poslovanja se odvija u nekom radu na crno. Ne, mi to nismo želeli da radimo, mi to ne želimo da radimo. Svi ovi naši ljudi koji su zaposleni imaju svoje redovna primanja, imaju svoje redovne doprinose, imaju overene zdravstvene knjižice itd. Ovu praksu ćemo nastaviti i u narednom periodu. Mi želimo da poslovanje Armada Security u Pirotu i opštinama Pirotskog okruga bude kvalitetno, kontinuirano i da se kvalitetom borimo za naše korisnike. Sve što želimo da uradimo, to je da radimo kvalitetno, da radimo transparentno i da svi oni koji su nam ukazali svoje poverenje kao korisnici budu stvarno korisnici naših usluga u jednom dužem periodu. Jedna vizija Armada Security stoji, a to je razumevanjem potreba i očekivanja naših korisnika usluga, stalnim poboljšanjem kvaliteta naše usluge, poštujući priznate standarde, zakone i propise iz naše delatnosti. Mi ćemo ih stalno poboljšavati i poziciju Armada Security na tržištu u Pirotu i van Pirota podići na jedan viši nivo.